Bre, prestrali me način. Tako i treba. Da ti prisjećam šta? Kako ide? Ma nik. Slušaj, vraćali smo mi za to. Ovo ti je posljednja šansa. Šta ti to, bre? Uzmi slobodno. Ma što ti to, bre, ne doznem to, bre? Pine, boj se, nije fenol. To mi je dao deda Milun još 49. godine kad se ja ženio. A on je taj lek dobio od jednog Turčina što ga je zarobio 912. u Kumanovo. I od kako mi je deda Milun, Bog da mu dušu prosti, ovo doneo. Kod mene radi Kihidaulik Deluxe. Ti što smrdi, bre? Evo, sećaš nešto? Sećam da mi zima. A dobro, to mislim, onako, evo, sećaš. Ništa. Pa govorio sam ja tebi da ga ne udaraš toliko, ti imaš tešku ruku. Uvio si ga načist. Lepo ti je, udio, smećamo!